sam ponovio. Si lud? Ne, nisam, odlično čuješ. Pa znam, ne nego čuješ, si sluđena kad si ne, nisam. Pored nas. Zbunjuješ me, sam rekla. Da si rekla zbunjuješ, ja bi ti rekao zbunjuješ. Nisi dorazumela. Alo, mala. Na 12 godina sam ja Luka Majčica. Imaš 12, imaš 30. I vrate Bože, bro. 7. Poljepci u zoru, malo kopanje u moru i na belu. Mi? Zašto idete se? Spavate se. Spavati se. Da. Da ti ruke miriše na... na aceton. Na aceton? Pa na lak za nokte. Dobro. Ništa. Mm. Zbog tebe sam i nokte nakirala. Ja, pa ne, pa treba da budeš ljanka se da nemaš. A šta pričaš? Ovde nemaš uslove za to. Šta ti fali ome? Pa ne sviđam se, zato što će sutra pa bolje, već... Bolje je nego što je bilo, brate. Uzmi pa popravi. Nema niko nokte ovde. Ko? Niko. Ima. Ko? Ova, ko je bio, ima ova Sneža, ima... Zato što je odabran, ima radila nokte dalje. Eba, Kuba. Pa, I ona je radila nokte. Si je radila kad si mogla, nisi? Naravno da jesam. Pa šta je bro? Pa kad, kako sada uradim? Pa dobro, uzmeš, juriš. Ti nisi, brate, pametno, ti si glup. Dobro, neću idem u nedelju da radimo nokte. Pa, ne znam, ti će. A to nije razlog da nemaš barem na lakire? Zabavati. Ali već kad se budem isuširala će krenuti da spadaju mene. Ti namaži ponovo, opet. Dodaj. Pa dodaj je. Pa koliko da dodam da bude dobro, ajde. Nema. Ja ću samo da čutim. Samo bude lepo. I ne vidi se na duboko džepa. Ti se spava? Pa lako. Sad će pići. Hvala mi. Pa da, hvala mi što sam rekla da idemo. Pa to kao sad ćemo ići. Preslovak si. Lažeš. Ne lažeš. Da, a? Šta si rekla? Neko lažeš, namre to govoriš. Nije, pa šta imam od toga? Šalim se. Ostao su neke dve ogrlice na... na krevetu, na bračnu pravo, što uđeš pravo. Gdje je spao? Ne znam ko je tu bio. Neka krila? Ne znam čije. Zlatno, neka krila ješ nešto. Ne znam da je to od Helene ili možda od Mione, ne znam da je spala. Nije od Mione, znala bih ja. Znala bih ja da je od Mione. Ajmo, ajmo. Ajde. Si normalna budala, sam uzao stalno jednu nogu. Šta ti je bilo? Pa ne, uzao sam ovako, stao pa sam jednu nogu. Pa šta, malo zabave. Pa dobro, zabave, mogli smo padnu. Malo padla. Energije, pa šta je da smo pali? Bože, dragi. Mogli smo padnu, ludak. Čoveče, nismo pali, jesmo pa dobro, pali? Pa dobro, je sreća, pa nismo. Kakav si ludak. Jesmo pali? Nismo, pa. Ali... Dobro, kažem ti.